za sve grehe ljudske, kajem se pred tobom mnogo milostivi. Gle, seme svih grehova nalazi se u krvi moje. Svojim naporom i tvojom milošću ja ugušujem taj zli usev dan i noć, da ne niče kukolj, no čista pšenica na njivi gospodnjoj. Kajem se za sve brižne što klecaju pod teretom briga i ne znaju da polože sve brige na tebe. Za slaba čoveka nepodnošljiva je i najmanja briga, a za tebe je planina briga kao grudva snega bačena u ognjenu peć. Kajem se za sve bolesne, jer bolest je plod greha. Kad se kajanjem očisti duša, bolest iščezava sa grehom i ti se useljavaš u dušu, večito zdravlje moje. Kajem se za nevernike, što neverovanjem svojim gomilaju brige i bolesti i na sebe i na prijatelje svoje. Za sve bogohulnike kajem se, što hule na tebe, ne znajući da hule na domaćina koji ih odeva i hrani. Kajem se za sve čoveku ubice, što ubijaju tuđ život da bi svoj sačuvali. Oprosti im mnogo milostivi, jer ne znaju šta rade, jer ne znaju da nema dva života u Vasioni, no jedan, i da nema dva čoveka, no jedan. Ah, kako su mrtvi oni koji odseku pola srca. Kajem se za krivokletnike, jer zaista i oni su čovekoubice, sebe ubice. Za sve pljačkaše, braće svoje, i gomilare nepotrebnog bogatstva, plačem i uzdišem, jer dušu svoju sahraniše i nemaju s čim predate izići. Za sve gordeljive i ponosite plačem i uzdišem, jer su pred tobom kao prosjaci s praznom torbom. Za sve pijane i proždrljive plačem i uzdišem, jer postaše sluge slugu svojih. Za sve brakolomne kajem se, jer proneveriše poverenje Duha Svetoga, koji ih izabra da kroz njih novi život zida. A oni službu životu okretoše na rušenje života. Za sve mnogo glagoljive kajem se, Gospode, jer najdragoceniji dar tvoj, dar reči, obratiše u jeftin pesak. Za sve rušioce susednog ognjišta i susednog mira kajem se i uzdišem, jer prokletstvo navukoše na sebe i svoj narod. Za sva lažna usta, za sve mutne oči, za sva goropadna srca, za sve nenasite utrobe, za sve mračne umove, za svu zlu volju, za sve ružne pomisli, za sva ubitačna sećanja, kajem se, plačem i uzdišem. Za svu istoriju ljudi od Adama do mene grešnoga, kajem se, jer sva je istorija u krvi mojoj. Jer sam ja u Adamu i Adam u meni. Za sve svetove krupne i sitne, što ne drhte pred strašnim prisustvom tvojim, plačem i vapijem. Vladiko mnogo milostivi, pomiluj i spasi.